Dobro jutro. Kako ste vi? Jeste dobro s Srbijom? Evo ja sam ustao. Sada je 10 sati. Juče me jako bolao zub. Ja sam sedao na promaj kod kretena koji žive od heroina. Već 11 godina. Pametna policija Srbije za dve crvene popuši kurac svakom Turčinu i onda oni uvaljaju heroj deci i tako to ide. Ja sam snimao snimak juče u mraku pa sam rekao ružne reči, a te ružne reči sad opravdavam. Izvinjavam se za moje ružne reči, a to puši kurac znači uzet ću dve crvene, a vas Srbe kojevem. Eto vam je policija Srbije. Vidite ovaj golub, on je spavao tu. Nije dugo, jer jednog sam tako, ili je on, tu sam ga ja pregazio. E, o, ja daleko je za živce koje ja pijam, kako su mi ukrali decu, pa pametna policija Srbije, taj slučaj, treba jedno 500 godina da ona taj slučaj privede kraju. Nećete verovati da žalba stojala u Vrhovnom sudu Srbije, da sam ja, oni su razdali brak, 1998. 1996. su mi ukrali decu. Ali, pazite ovo, ja u životu nisam sreo da u jednom pravnom sistemu brak koji su razveli kriminalci ekonomski, Petras firma, pokojnik taj Perar u Petrodinu, i Bajić, Tijana i Dajana, mi se čerke zovu, jedna ide u medicinsku školu, jedna u ekonomsku školu. Šta sam cel da kažem? Znači, oni su prljavim novcem naneli traumu celo moje familije, znači ocu, materi, bratu, meni, mojoj novoj ženi, znači njoj nije lako živjeti sa mnom. Mi smo napravili novu decu, jer to je velika trauma. I šta se dešava? Pametna policija Srbije i dan danas budžetske pare 40.000 nosi kući. Odakle obraz? Pa se to se meni desilo. Nisu to samo meni desilo. Pobiće Srbiju kad bi svako sebi ispričao sve. Verujte, mozgom bi tu policiju najurili, nikad niko u policiju ne bi smeo da bude, narod bi digao mozgu, prebio bi im mater, ogulio bi im uniformu, nikad u životu policajci ne bi bili bre. Eto, toliko o policiji i 800.000 policajaca. Tanja, pusti me, snimam, evo, moja žena se buni, ona ne voli to tako, ona je kulturna. A ja, Tanja, tebi izvinjavam, ali ja to snimam u serijalu, da isprljam u Srbiju, 333, pošto ja, eto tako volim, prljam Srbiju i zalažem i petljam i da uzimam od Turaka 2000 dinara i da za te 2000 dinara prodam obraz, ja svakom ćošku da radi ono što sam rekao. Eto vidite, onaj golub je pametniji od policije, on je otišao svoje mesto, on gleda svoje posla i on, probajte njega podvititi za svog partnera. I da ili nešto, neće on, kad bi, on znao šta vi nameru imate. I kad bi osetio, ne bi on to uradio. Životinje su pametnije od ljudi hiljadu puta. Ljudi su najveći životinje. Eto, vidite, to je prekrivač, to je kraljevski prekrivač. Ja tu nisam PDV prijavio. Ja sa time već se pokrivam. Evo, tri takva. Zato što, znači, to je kašmir, mešan sa unom. Znači, to je vrhunska ona kozica. Vjeruju se Indijci tamo, sve su noge polomili po planinama i brdima da bi načupali malo su brade te vune ili meni sad napravili ovaj pokrivač koji pas etiketa šta ima, to je ekonomija Srbije, opri etiketa, pa etiketa, pa etiketa, vidite Germani, opa Angela Merkel, ko kaže da ja ne volim Angela Merkel, pa opis etiketa, pa još jedna etiketa, pa ima tu, ima tu, ma policija popuši kurac tu svakom Turčinu za 2000 crvene, oni prekršaj naprave i sam pomislio. Pogledajte etikete, znači vidjeli ste, etiketa. Neću dalje pokazujem etikete. Ko ste vi da ja vama dalje pokazujem etikete? Od mog prekrivača koji košta 500 eura. Ma ne, 700 eura, ja mislim. Ha, eto vidite, 700 eura čovjek ima prekrivač dobio za poklon. Ko to poklanja prekrivača 700 eura? Pa ste šta ja pijem? Med, cimet i vodu svako jutro.
živevata, ja, to meni moja žena prijeli, ja. Uglavnom ja kada ona zauzeta. E vidite, moja kuga je na sred kompjutera sela. Prekjuče smo snimali reklamu nekoga odela što ja krojim i pravim, izmišljam za PC igre. I vidite, ona je sa sela. Ili je ona tu bila, dok sam ja muziku puštao, dok sam puštao po 3-5. Meni se muzika svidjela i sad ona će, kaže, ajmo opet snimamo ono. Meni baš prijalo. Znači, voli akciju. Kakav gazda, takve životinje. Ja sam čovjek od akcije, kod mene nema. Pa znate šta, razmotrit ćemo, vidjet ćemo, je lom baš čorno 50 milijardi. E, taj, 15 milijardi eura čorno, jel? Pa čekaj malo, evo, 5 godina da kroz papire su, da vidimo da se nađu neki čvrsti dokazi. Oni su baš dokazi, oni guro ruke, jel? Guro ruke. A, dobro, čovjek je prao ruke, to nije dokaz, on je opranih ruku ukrao eure. Mi samo hapsimo po novom zakonu i paragrafu tom i tom koji smo progurali u skupštinu, ako prljavih ruku uzme eure, tada mi hapsimo. Znači, i kada vi, ne video snimak nije dokaz, video snimak nije tredje, kada vi lično njega, znači on mora 50 rečenica da izgovori dok krade pare, e, kad ga lično vi, znači, čujete još 3 svedoka, ne 2, ranije je bilo 2, mi smo sad po novom zakonu Evropske unije uveli 3 svedoka da važe na sudu. Znači, ne možete tako nekoga osuditi, ljudi. Čovjek je nevin. Šta vi ste digli buku novinama, tu i tu, da čovjek je kriv. Nije on kriv, kaki, on je prljavih ruku uzeo 50 hiljada eura, mi ne možemo da uhapsimo po nikakvom osnovu. Pustite čoveka. Neka. On je zaposlio 2 čoveka, šta hoćete? 2, znate šta je 2 čoveka u Srbiji zaposliti, ljudi? 2 čoveka u Srbiji zaposliti, pa to je nemoguća misija. Jedan mu je portir, doduše nije prijavljen PDV, ali kriza je ekonomska, pa malo ko će on progledati kroz prasramo, će se ljutiti, pa ni vi ne prijavljate PDV. A drugi mu zanosi na krivini. Auto mu zanosi na krivini. Pošto mu auto dugačak 12 metara, to je onaj Hammer, znate sa. Ja to, brate, da vam sad opišem, ne mogu. Gledajte RTS, jutarnju emisiju, onu saobraćaj, pa ćete vidjeti možda jednog dana za 10 godina snimi onaj, što stalno snima onu emisiju saobraćaju na RTS 1. Pa ovaj će vam jednom taj auto i on prezentovati. E, tako taj zanosi na krivini, znači taj merdevina, da kažemo, Hammer. On jednostavno zove svoju ekipu posrnčeroca, oni dođu, oni njega zanesu i onda ona stida vozi. Jednostavno, a svi naravno dođu kolima, neće peške, ko danas još ide peške, pa nemojte biti blesavi. Svi se naupljuju na ovo pola, pola goriva, pola lažente. Tako da jednostavno, narode Srbije, mi to što smo obećavali da ćemo hapsiti, nemojte se hvatati za naše reči. Pa znate sami šta je politika. Politika je, pa znate, nećemo se psujemo. Politika je, pa to u narodu svi dobro znaju šta je politika. Politika je, tako da, nemojte se vama. Mi to se tako kažemo, mi to tako da čup čup, ne bili koji dinar zaradili, znate, ni nama nije lako i nismo na socijali. Naša socijala je mala, brate, 500.000 dinara, malo je to. Ma, ne može mi, znaš, dok mi kupimo delo, Giovanni, Versace, Pistacci, Camacci, Giancorno, Ravanelli, i tako te markice, što onako, naš onako, Šlangić pokaže, znate, budemo buckasti, lepi, čoškasti, mršavi, tanki, visoki, onda naše žene nas gledaju tako, taj snimak obrću po 2-3 nedelje i onda znam, te njima se digne taj nacionalni ciklus i onda one skoče na nas kao tigrovi i mi smo tako uzbuđeni, onda bolje radimo. Onda, brate, verujte, onda i uhapsimo jednog čovjeka u 4-5 godina, uhapsimo ga, pustimo mi njega, sad će hapsiti ljude. Mi ga malo uhrstimo da on nešto progovori, malo ga pritisnemo, znate, stegnemo ga malo, ako zavrnemo, ako onim malo jačim opatam, malo od onog popa, i on to nama prizna i ono što nije uradio. Tako da, eto, mi smo smart zemlja. Brate, Srbija, mi smo ti. Ej, sad nismo više 200, sad smo, ja mislim, 199. po ekonomskom.